Ajde, izvoli. Pa čao Aleksandra, s obzirom da te ja poznajem jako dugo, hajde za one koji te ne poznaju, malo da se predstaviš, da kažeš ljudima odakle te, ja to znam jako dobro. Dobro. Pa ja sam Aleksandra Jakšić, inače te me po glasu poznajete. Ove, malo sam lice izmijenila, ali znate ko sam. Tako da ove, šalim se malo. Ja sam Aleksandra Jakšić, dolazim iz Aranđelovca i družit ćemo se u farmi. Biće jako zanimljivo. Šta više da vam kažem, dovoljno. Aleksandra, s obzirom da si bila u vili parova jako dugo, tamo su uslovi malo drugačiji u odnosu na farmu. Šta misliš, kako ćeš se naći na farmi? Pa znaš šta, evo sad ću ti reći. Ovaj, bilo je dosta i ponude svega za formatove koji su inače ovaj, ovakvi kakvi su. Farma me jako zaintrigirala. Pošto imamo eto, srednjovekovni period, imamo kupanje na taj taj način, imamo životinje, imamo spavanje, imamo rad, imamo sve ono što nemamo u ovim drugim formatima, tako da mislim da će nam biti jako zanimljivo. I to je jedan izazov, eto. A mene kao mene poznajete jako dobro i opet mislim da će mi biti jako zanimljivo, pošto vidim da je ekipa zaista fantastična. To su mi sve onako ovaj, zanimljivi likovi, inspiracija velika, tako da mislim da će biti smešno, što je najbitnije. Ovaj, nadam se da svađe nećemo imati nešto mnogo, nećemo imati vremena od rada, pretpostavljam. Ali eto, upoznat ćemo se malo mi što ovaj, nešto nemamo kontakt sa životinjama previše i ovaj, jako se jako plašim. Rekla sam, ako ne padnem u nesvest, sve će biti u redu. Tako da eto, mislim da će biti okej. Okay. Poznata si bila u parovima kao osoba koja nikome nikad nije ostala dužna, svima si uzvraćala verbalno. Istina. Ti si neko ko stvarno, onako moram da kažem, jezičara si. Yes. I britka si na jeziku i yes. Kažeš to na um, to na drum. Ovdje vidimo i neke tvoje bivše cimere s kojima si provodila vreme u realityju. Šta misliš, kakav će sada biti odnos sa njima? Pa, kakav će biti? To zavisi sve kako se bude razvijao, ovaj, kako će biti ovaj, situacija i sve ostalo. Tri godine sam pravila pauzu, ja ne znam sad da se neko malo promijenio, da li je ovaj, da li će ovaj... Kakav ti je Lakić? Nešto. Pa Lakić mi je super, ja sam, iskreno ti kažem, on je meni uvek prijao ovako kao reality igrač. Sa njim sam uvek imala neke teme nevezano za reality i nismo imali neke sukobe i cenimo jedno drugo kao igrače i valjda zbog toga. Ali ne znam, vidjet ćemo, sa njim sam bila jako kratko, ne znači da nećemo možda doći neki sukob, nesuglasicu i tako dalje. Ali je on opasan igrač, tako da moram kako da kažem. Ne, kako ne. On je opasan igrač, pa ćemo vidjeti, ne znam. Koliko ti se Kiki promenila? Ja sam se iznenadila, ja Kiki jako gotivim Kiki. Kad sam videla, oduševila sam se. I znam da ona jako voli da bude na televiziji, voli da se promoviše i tako dalje. Ja mislim da će ovo biti pun pogodak za nju. Šta ćeš sa Jelenom Golubović? Jesi sa njom isto bila, jesi? E pa jesam, iskreno da ti kažem, Jelena, nikad nismo imali neku sad da budemo prijateljice, da budemo nekako uvek iskoči to njeno ludilo i onda mene to iznervira i onda se nas dve posvađamo i tako nikako ne možemo da ovaj, se nađemo u nekom društvu, na kafici i tako dalje. Mislim da će u farmi biti još gore nego što je bila i u parovima, da će to biti opšte ludilo sa njom, jer uslovi nam nisu, neće nam biti baš najbolji, a znamo kako ona, kad su ti neki neuslovi u pitanju, kako je luda, tako da mislim da će ona biti najveći šov tamo. Kad je u pitanju bure i kupanje, to mi je najveći problem, iskreno. Što se tiče ostalih, vidim da je Kuša Dasi došla. Kuša Dasi, Sneža, Kristijan Golubović, Onče, Maja Nikolić. Kuša Dasi, to sam malo pre rekla, ona mi je onako maskota, moja inspiracija večita za smejanje, tako da ono, bit će mi fantastično s njom. Ja sam oduševljena, ja sam sad tražila da budemo zajedno u sobi, da je malo pijem krvić, šalim se. Ne, inspiracija u pozitivnom smislu mi je. Inspiracija ja za sprdnju? Za sprdnju. Da, pretpostavio sam da ćeš to reći. Kako ti je bilo njeno učešće u eliti? Odvratno, užasno. Da, pretpostavio sam. Nula. Mislim, ne razumem. Dobiješ priliku da budeš ono što si inače bila svuda i ono kao ništa. Ne znam, nula. Nisam očekivala, iskreno ti kažem, od nje da će biti onako nebitna. Šta misliš, da ćeš se svađati sa njom? Pa ne svađam se ja sa njom u smislu da nije ona na mom nivou intelektualnom da bi se ja sa njom svađala, ali mi je inspiracija i volim što ulazi. Volim, jer više volim da mi uđe tako neko sa kim mogu da se zezam, neko sa kim ću da se svađam, neko sa kim ću da se volim, da imamo svega pomalo, znaš. Jer kad je raznovrsno, onda će mi biti simpatično i meni će brže vrijeme poći u zezanju, eto da. E, kažu da će ući neka poznata imena poput Goce Božinovske, da će se ona vratiti, da će se vratiti
i ova Cakana i ta ekipa realitija koja je negde i bila prepoznatljiva i ljudi pamte Farmu po njima. Jeste, stvarno, da baš smo skoro nešto pričali ko je to obeležio, evo mislim da su pomenuli Maju Nikolić, čini mi se. I ja sam se odmah setila jedne scene, ja sam mnogo volila Farmu da gledam, kad su je sekli štikle i tako to, pošto je stalno lupala, nervirala ljudi da su je gađali tamo sa hranom i svašta nešto. I ovaj, ako ona ulazi pun pogodak, meni je žao što ja nikad nisam imala priliku da je upoznam tako šašavu realitiju, ali eto prilike. Goca Božinovska je jedna divna osoba, ja sam nju u Parovima imala priliku kao gosta da upoznam. Super žena, a kakva je u realitiju, ne znam, nisam ispratila, ali mislim da će biti okej. Okay. Kako ne? Da, nisam, ne sećam se, nije mi ostalo. Kako ćeš se podnositi sa Kristijanom, eto tako da. Sa Kristijanom? Da. E, pa Kristijan je na profilu bio pre mene, ja njega nikad nisam upoznala, niti znam kako uživo ovaj, priča, kako se ponaša i tako dalje, ali sam ispratila taj profil. Onako mi je, znaš, sve ono jako, ja ću... Ali ja volim takve tipove, meni je to simpatično, znaš. Dobro je za reality i mislim da nećemo imati, mislim da ćemo se naći tu negde, znaš. Aleksandra, ti si bila slobodna u Parovima, nisi ulazila u neke velike ljubavne odnose, bilo je tu nekih muvanja, ali nije bilo... Pa... Ne zezaš. Pa ne, hoću da kažem, nije bilo ništa ozbiljno, je li tako? Tako. Ozbiljno nikad, to su reality veze, je li tako? Jeste, da. Kakva si sada? Jesi otvorena ponovo da uđeš u neki odnos? Kako se desi taj seks? Pa joj, to je teško od mene da vidiš, iskreno ti kažem. Ja sve mogu u realityu da radim. Znači, meni ništa nije problem, zato što ja to gledam kao jednu vrstu zabave za ljude koji su sa druge strane ekrana i da, ali naravno iskreno nema tu sad. Ali volim da što više zabavim, volim, ali baš to mi je nekako iskreno ti kažem, ja imam onako malo više godina i imam dvoje dece u kući, imam ćerku veliku koja je već 18 i ne zbog njih, nego inače sebi ne bi dozvolila, ali moram da ti kažem, nikad ne reci nikad, jer sve što sam rekla nikad meni nekako se desi. Se desi, da. Tako da, obično je to tako. Tako je, tako da ja to ne mogu da kažem, ranije sam prvu sezonu kad sam bila pričala nema šanse to, nema šanse to, međutim život te tako okrene da ti prosto ne znaš da se nalaziš. Što se tiče ljubavi, slobodna sam ono doživotno, tako kažem, ali ako naiđe nešto, ja uopšte nisam problem zatvorena, da se... Da. Ne, ja ću se zaljubiti sigurno ako osetim. Tako da ja ništa ne skrivam od kamera, ako bude, bit će još bolje, jer ništa nema lepše od ljubavi. Tako da slobodna sam, da. E, šta ti je čerka rekla? To, jeste proslavili punoletstvo? Pa nismo, ona sada u oktobru upuni 18 godina, pa ćemo malo to da pomerimo, to veliko slavlje, ali će ona naravno sa svojim drugarima obeležiti. Velika je, nije joj se dopalo, iskreno ti kažem. A što da radimo? Mi smo ludaci, to nam je posao. Mi se bavimo tim poslom, da, da. Znaš. I onda, šta ćeš, ne možeš ti nekako kaži, nemoj da radiš ono što voliš da radiš. Tako da, nije bila zadovoljna, ali šta da radimo. Dobro, ali ti si neko koji je zaista prepoznatljiv jako javnosti. Yes. Tvoje lice se dosta snimalo i gledalo i pričalo se dosta o tebi u realityu. Nisi kao neko koji je protraćio 4-5 godina pa se nije ni... Tako je. Pa mu nime ne znamo. Tako da je vrlo lepo vidjeti tvoje lice ponovo. E, baš mi je drago. I da ćemo se ponovo družiti. I šta da ti kažem, puno sreće ti želim. Hvala ti puno. Tako da, i da osvojiš što bolje plasno, s obzirom da je Jelena rekla da ide ponovo po pobjedu. Ko je Jelena? Golubović. A nema ništa od te pobjede. Nema. E, kad si rekao Jelena Golubović, ja se sećam. Jelena je nešto bila u toj posljednjoj sezoni gde sam ja bila, kad smo došli kao do finala. Sećam se da je Jelena jednom rekla, jedino ko zaslužuje pobjedu je Aleksandra Jakšić. Ja to nikad neću zaboraviti, što znači da ona poštuje moj rad. Da, kao rad. Reality. Kao reality, znači ja nju naravno, zato sam i rekla, bit će nam haos sa njom tamo. Haos. Biće ludilo. Tako da će biti ludilo i baš mi je drago što je Farma u pitanju i videla sam vas. Moram da ti kažem da si ja povukla malo. Mene nigde nije bilo u medijima, malo onako, znaš, drugi ljudi su... Ali te ljudi, ali te mi ali znamo. Ali moram da ti kažem da me je prošla jeza sad kad sam sve vas videla i ona i adrenalin, tako je. I evo, vratili smo se pa ćemo uživati. Tako je. Ljubim Hvala te puno ti. I to je to. Ćao. Ćao.